Mi smo prošle godine tamo uveli krak vodovoda, da ljudi imaju dobru vodu sa dobrim pritiskom i rešili problem Alatnice Krstić vezano za protivpožarne uslove. Ovaj problem u slučaju velikih padavina postoji dugo, nije ga lako rešiti, ali treba odvojiti vremena da to projektujemo. Evo, sad sam se setio projekta ulice Nišovski odred, koji je u denevilaciji, gde postoji već godinama zahtev čitavih grupe kuća da to rešavamo i radimo projektnu dokumentaciju za to. Vidjet ćemo koliko će to koštati, tako ćemo rešavati i druge ulice. Ja vam kažem šta je put. Pitanje preko vas je okej, ali preko svog odbornika, preko predsednika mesne zajednice, uputite zahtev da to uđe u predlog za kapitalne investicije. Znači, kao što sam rekao na početku razgovora, imamo projekat za kapitalne investicije, preko stotinu projekata vezanih za plan kapitalnih investicija. Kad to uđe u plan kapitalnih investicija, onda krećemo sa realizacijom.